Dobro. Man, šta ti je život, sine? To je ta ekipa, to su skupesti. Ćao ljudi, dobrodošli u novi klip. Ja sam trenutno u studio. Cijela ekipa se nalazi dole. Samo bitna stvar, danas se otvorio konkurs Folijanti. Sve što treba da uradite jeste da od manč folije napravite figuricu, uslikate i postavite na folijanti.com. Evo ovdje imate i sajt. Kao što možete vidjeti, ostalo vam je folije, što znači da će Stubber da odrade jedan challenge. Okupila se cijela ekipa, sada ćemo pravimo razne zanimljive stvari od folije. Ajmo da pređemo challenge odmah. Stavili smo profesionalno bao što svetlo da nas osvetljava. Što sedite ispred mene, Dušan i Nata su prvi koji radi izazov. Nato, ćemo potrošiti svoju foliju. Šta pravite? Za sreću da bacim odmah u početku. Posle imamo šta spremati. Tu su svaki gladan, brat. Ajde, mene ovaj zanima, ovaj me oblik zanima ja. Ne, ovaj je marshmallow. Deo! Je li dobar? Kristijan, da. Kristijan je u Holandiji, sad se obolio kad smo doneli marshmallow. Nije već 100 godina. Kaže, palma. Prema da napravimo palma. Znači ne... Evo, ja ću naći da dam prvi čank folije. Sa tačno koliko ti treba. A odakle da počnem palmu da pravim? Čepeta. Dobra ideja, Saki. Tako počnem od kraja. Ja sam palmu pravio dok si ti čak Saki u pelenama hodao. Živio drugi život. Nije bilo pelena moje vreme. To kamenu bulju brisali. Kamenu? Jednu ideju. Dok čekamo da njih dvoje napred, Kristijan i Saki da pravi u isto vreme. Avion. Ozbiljno. Ja ću biti sudija u prvom krugu. Nata kreativno napada, vrat. Može, uvedemo pravilo. Jedan od protivnika završi, ovaj drugi ima još 2 minuta. Daj folije, sine, daj! Davaj, davaj! Malo da vas ometam. Dobro, šta mi ometaš sam? Ej! No! Šta se ambicijezno? Malo liči na patku, nemoj se ljutiš. Više ptica nego avion, brat. Znači da je dosta prirodno. Fulu, brate, mrtva patka. Stay right there! I'm up to something, a? Dušane, polako ti ističe vreme. Koliko mi je ostalo? Još jedan minut. Najbitnije je da se lišće ušuška. Kristijan je gotov? Jep. Au, Saki. Znaš još 2 minuta. Prvim se sićo. Oživi patku, buraz, molim te, oživi patku. 3, 2, 1. Fuck. Nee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 
da ocenimo. Imali šta lepše od moje palme, pogledaj ovo. Ima naravno moja. Znači ovo je božanska tvorevina. Šestica. Naca šest, Dušan. Petica. Kristijan, zašto? Pogledaj kako je moja palma lepa, brad. A ja bi Dušanu dao tri, pošto nije zalivao palmu, a četiri le volim. Saki ne može da ocenjuje. Ja mislim da Saki nema pravo glasa. Ne 10 jer je volim tako 4. Volim tako 4. Saki razmisli malo što je sad rekao. 10 nad prema 8. Ja isto Naci dajem 4. Dušanu bi dao 8, međutim nije gotovo. Dušanu dajem 7. 7? 7 sam ti dao ja. Koliko je to onda pojena? 15. O, da, sićo, znači to je to. Nisam broja pojena, izvini Nacu. Ja mislim da pravi umetnik zna da ceni. Ti dao za ambiciju sam ti to da se pokažeš u finalu. E, to je to. Naco, ja ti priznajem poraz, priznajem ti da si ti izgubio. To sam ti da reći. Gotov? Yes. Nabuđila se patka. Saki je 16, a? Kristijanov avion je ovaj i ovo je Saki. Ja, ovo je stvarno težak izbor, ja razmišljam. Ja baš razmišljam. Ko ima lepe rakete. Aj, volim Sakija. Kristijan ima jako jednostavnost. Kod Sakija se vidi ambicija. U Sakiju se vidi treći svjetski rat. Vidiš, ovo čak nema oružje ovaj. Ali onako ima neki minimalistički dizajn koji je onako... Ali mi ne podržavamo oružje s tobom. Mi podržavamo... Mi podržavamo transport. Saki, 5. Kristijane, 6. Vidimo, ovo mi nešto izgleda u raspadnom stanju. Ako bi jedno pile stalo na njega, on bi pukao. Ne, leti, leti, gle. Ja bi Sakiju dao 7. Sviđa mi se, stvarno mi izgleda kao avion. U stvari ne, 6. Izgleda, brate, kao ono za obuvanje patika. Gle, šta je ovo, kak' je... To je, pa to je rep za piliće, pa ti ne razumeš avione. Pravi se avione, transport za piliće, brate. Znači, ovo mi izgleda kao kašika za obuvanje, zato ćeš dobiti 5, brate, kašika za obuvanje umjesto repa. 5 ti dajem. Ajde, 5, Sakija. Kristijanu dajem, što lijepo izgleda. Dizajn mi se sviđa. Pošto nema raketle i stuberi ne podnose rad, skidamo još 2 poena. Onda mu na 5 dodajem još 1 i dajem Kristijanu 6. Ova računica nije imala nikakvog smisla, ali... To je sve tako. To... Pa, kažem, ovo je ko grabljica, vidi. Toliko ljubav.
sestri. Da budemo objektivno, jedan poen za ljubav ću mu dodati. Tebi. Ajde, jedno, opraštam. Mi se jako. A sviđa mi se ove... Rakete. Dala je to Saki u 6, a Kristijan u 5. I Kristijan ostaje pobjednik. Ja se izvukao iz takmičenja i izvukao sam svinju. Ja pravim sam i svi mi osuđujete. Voga mi svinja s jednom šunkom. Sića zna da svinja ima dve šunke. O, vidim kako to Sića pažljivo. Vidim tu neke noge, vidim nešto se dešava. A, počinje da liči na svinju. Napred već ima lepe uši. O, gotovo. Još jedan detalj. Gled, Saki što pravi pauka, bre. Na šest nogu, bre. Neće da se natakne, a? Neće. Evo je svinja gotova. Stvarno izgleda kao svinja. Ko ne bi prepoznao da je ovo svinja, on je stvarno anti-životinja čovjek. Stavimo svinju pored palme. A malo kraljevstvo napreduje naš. U, ovo je Sakijeva svinja. To čisto da se vidi koliko je moja dobra. Hvala, Saki. Stavimo svinju na sredinu stola. Deluje mi kao da je mangulica. I ja bi tu odmah skinuo dva boda. Onda ali... složimo da je mangulica svinja. Jeste, ja slažem, ali previše masno. Da li ovo svinja ima polni organ? Vidi, ima, brat. O, muška je. On daće mu 10. Nisam očekio da ima polni organ. Naco, ajde daj ocenu. Pali možda ona jabučica u ustima. Pa nismo rekli pečeno prase. Dobro, svako ima svoj način viđenja stvari. Izvini. Ali daću 10, pošto ovo je baš tako cute. Znam da bi ovu svinju pojao, ja sam vegan. Koliko si ti Naco dala? 10. Onda ja dajem 0, bez problema. Ja mogu da dam -5, brate. Ne, ja mogu da -5, tako. Ja sam starog. Može i 10. Dušan, Kristijan i ja u finalu takmičimo se, a Naca i Saki osuđuju. Svako pravi posebno. Pa ćete momci, evo ja ću posljednje. Zmaj. Gde baš zmaja od svih stvari? T-rex, ne. Stolica. Stolica? Stolica, ne. Dakle, zmaja da počnem praviti, ljudi moji, a meni... Od repa, dušne, ja mislim. Ja idem sa fluffy tehnikom, gde počinjem od većeg oblika, onda se smanjujem polako. Dušan, svoj stavar, tako isto, u četvrko zube. Ja mislim stolica će biti easy. Ja sam zbunjen. Moram neku drugu taktiku da probam. Ja ne znam da li ima šanse, Dušan isto ovo veoma ozbiljno shvatio. Ja znam više nije što pravi majke. Sve više i više liči na bodež. Ili na antenu. Liči, brate, na mač. Ako ispravim ovo, naprim s druge strane. Kod se dobro koliko bodova za mač? Bro. Ovo je kod da se napio lik, brate. Drugo krilo. Veliki zmaj. Da. Joj, nisam ne gledao što su ostali pravili. Nikada dušao komarac, ti čujem zmaj. Sleepy mouse, brate, a? Moram da mu račem stomak, brate, da mu uglavim rep. Aj neka naten! T-rex sam završio i onda sam dodao svoju umetničku čar. E, kao što možete vidjeti, moj T-rex jede stolicu dok pušta zmaja. Da li to slučajno možda neke veze sa takvim čarima pored nas? Ne, mislim slučajno, ovaj baš spotriš. Pilo. Morat ćemo da testiramo više stvari. Ova stolica čak ima i nogice, za razliku od ove kao više neka fotelja. Šta je zapravo definicija stolice? Ja znači ćemo da googlamo. Ovo je Saki, brate. Zamisli stvarno, i podloga koja je potporena s nogama, brate. Sa razočaram. Mora da ima noge. Definitivno nisi napravio stolicu. Bro. Tako da, diskvalifikujemo se totalno ipak... Idem ja u studiju, brate. Ne, šta ima svaki... Stupid game. Ne, Google, brate. Google je to rekao. Dušan uleteći zmaj, zato što je ovako tužan. Kako mu idu... A rekao sam ti još, nisu kosti se razvile u krilima. To mi je okej, ali što mu se nije razvio bar nos ili zubi ili ne glava. Nije se izlegao iz jajeta i malo imao neki deformitet. Vidim da je nekako vučen na neku familiju slepih miševa ovaj. Da li možda taj zmaj... Možda je tata bio slepi miš, ne znam. Ej, jeste! Pa vidi, dobro leti, sam zadovoljno. Ja bih Dušanu dao 9. Oooo, najs! Pa se obzirom duzemo da je ono malo deformitet i to, ali to nisi ti kriv. To je priroda kriva. Ti ću napravio sve. I zmaja, i svog T-rexa, i stolicu, to su dodatni pojeni. Kama, bolje razmislim. Ja bih pak Dušanu dao 10. Ja ne mogu da veru, ovo je 10. Nisam gledao Game of Thrones. Meni se jako sviđa da što jako je stabilan i onako sladak je. Recimo 8. I možda 2 dodatna boda za stvoreću. Dobro, eto, znači 10. Ja bih mu dala 10, podsjeća, baš je, mislim, baš je super. I dajem mu 2 dodatna boda. I to je 12. A Dušan, nisam čuo što svega Dušan. Ja nisam ocenjivala. Zato moramo da damo 10. Međutim, ovdje ima neke stvari koje na prvi pogled možda se ne primete. Ako nije zgužvano krilo, čisto krilo. I pazi u slojevima. Još nije otpalo, evo po. To je jedan plus. Vidio ovo, kamen čovječ, pravi zmaj. Moram i ovdje da dam 12 bodova, tako da stavit ćemo izjednačeno.
Došao sam na ideju da napravimo cijelog čoveka od folije. To ćemo koristiti kao meru. Završava se na kraju. Wow, Dušan, baš si velik, brad. Mali smo od kukova. Tu su ruke. Zašto mi već izgleda strašno, brate? Zato ti izgleda kao skelet. Kaži mi update, kako napravio tvoje ovaj čučuljak? Osjeća se kao Mengele da će napraviti Frankenstein. Mi je strašno, ne znam zašto. Ovo je skelet, kao što možete vidite, sada slijedi meso. Krenut ćemo od srca. I like my view when you play the bomb. Yeah. Ne pojma šta radimo, iskreno, polako gubim nadu. Mali update. Počinje da liči na čoveka, mumiju od folije. E baš, ja mislim da će ovo biti propast. Mislim da ćemo uspeti da bar napravimo nešto blizu čoveku. Prste si će uspješno napravi, jel da? Što napravi kupus. E, dobro, ja se ne bunim. Sad su se pretvorili u fabriku, bukvalno ono, svi radimo, svi smo ono uneti. E, možete vidjeti da je 15 do 1, ali to nas ne zaustavlja. Došao i taj trenutak, nazvali smo ga Manči. Manči je ono, leva noga malo uža od ove. Moramo da naučimo Mančija šta znači biti čovjek. Manči. Prvo, svaba. Danas Manči, jednu želju ima, jednu želju ima. Manči, moraš nogama da radiš, što da držiš noge tako? 1, 2, da proba biti čovjek jednu. A Manči, kako se sviđa ovo, a? LVG super. Hahaha, dobre, dobre. Ja mislim treba da izađe napolje. Ali nemojte izađe go. Manči, tako, tako, Manči, vidi ga pravi. Gledaj ga, stuber. Manči je gotov. Čiju smo i gaće obukli. Ajmo malo da napolje da vidi šta je kiselnik. O, Manči, a? Šta kažeš na naše zvezdano nebo? Pogledaj zvezda gore. Pogledaj koliko zrači. Uve zrači. A, dobre. Kaj što je smiješao, vrata? Ja mislim da Manči, pošto si u Holandiji, moraš prvo da voziš bajs. Manči, šta ti je život, sine? A, hoće nas komšije ubiti. A Manči, brate, provodi se bolje nego ikad, gleda. Ej, brate, trebam da pokažemo Mančiju Kristijanu SoundCloud karijeru, brate. Ej, ajde, ajde, mora da čuje to. Imao se ko se Manči napije pa ga nosi kući, brate. Ajde, sjedi, Manči, jes bolestan. Tako. Ajde, ti pokažemo, čuješ kako će zvučiti otprilike pesma od Stubera. Manči ga džemuje, radi ga pesma, a? Znači si jadiš mi dobro. Love of it is life for most, a drug for others is tough enough to find a dose to get you right. But nothing is the kind of dope since before was dro hoes and designer clothes. I ain't saying that I'm one of the best, I'm far from it. And I may not be all gassed up when my car's running. I'm liable to eat up anyone y'all stomach with the bars that'll make y'all cats get paused from it. Speaking of cats, I think Williams re- drop away, Mike. Watch the batsy verse. Yeah. Oh. Per. The beat. Gucci gang, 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 Gucci gang. Spend 10 racks on new chain. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Uuu, otpala mu ruka od deba, brat. Zamisli. Što još Manči, dosta, ja ćeš da spavaš. Ti. Tako. Ljudi, to je to što se tiče ovog klipa. Nemojte zaboraviti da su počeli folijanti i jedva čekam da vidimo i vaše kreacije. Tako imaš jedan problem kad snijamo, imaš jako dobre fore, nikad ne kažeš kaj kamera uprena u tebe. Iako dobra fora ne upade u klip. Znaš, ako imaš neku foru kaš, ti će sići, ne okrenem, kaš, mi smemo. Neće ovo biti tako dobro da smemo, ali pokušat ćemo.